Ono što je lepo kad se vratiš na sirovu hranu, vrate ti se instinkti koje svaka životinja na ovoj planeti ima. Nijedna životinja se nije otrovala pečurkama. Samo čovjek. Životinja zna da to nije za nju. Znači, vi psu možete na porcelanskom tanjiru da napravite i kebanu od loše hrane, on će doći ovako i znati da li je dobro ili nije dobro. Ono što se meni oduševilo, to je povratkom na prirodu. Znači, a kad kažem na prirodu, ja jedem sve u svim bojama. Znači, imaš voće od borovnice, tamno ljubičaste, do žutog, do crvenog, zelenog, svaka ima po nešto. Naravno, ako pojedem 5 kila jagoda, doću da se ospem, ali to nije alergija, to je čišćenje organizma, to što je jagoda jak antioksidant. Ako pojedeš da je alergija, ja bi je dobila i posle druge, ali ne posle 5 kila. Znači, ne treba naravno preterivati ni uče. I vratiti se taj instinkt da ti sad kao i pas, i antilopa, i slon, i sve tačno znaš kad priđem tanjiru, da li mi se povraća ili ne. Znači, meni se meso gadi. Meni je, kad vidim na tanjiru nešto što sam nekad obožavala, imam mučninu, imam, prosto mi stomak mi reaguje, ne, odvratno je. Čak i kad neko pored mene to jede. Znači, smeta vam? Nije, smeta mi. Kao i cigareta, kad mi neko priđe ko je pušio, okrenu mi se creva, nije to da se pravim važno, nego mi je fizički mi nije dobro. E, i to slušaš sebe. I kad ti neko, kad ti se jede jagoda, ti je jedeš, jer tvoj organizam zna bolje od tebe. Ali, moraš prvo da se očistiš, da se skineš droge. Znači, sad ti se jedu šećeri, na primjer, slatkiši. Ali bolje jedi voće nego slatkiši. Jeste to šećer, ali to je prirodni šećer. To je potpuno druga priča. Nije, pa, ljudi kad su bili na medu, kad su bili na javorovom sirupu, kad su bili na brezinom sirupu, oni nisu imali dijabetes. On se pojavio sa preradom šećera. Šećerne repe, znači, dijabetes se tek pojavio kasnije, on nije postojao hiljadama godina. Tako da, moramo da uđemo u uzroke svake, a 90% su psihološki. Znači, i gojaznost i sve ima uzrok u nekom psihološkom nezadovoljstvu, u samom mržnji.